Svež paradajz stavljam u tegle i koristim ga cele zime, kao da je juče ubran. Paradajz ću prvo oprati. Biram samo zdrave plodove. Oštećene i popucale odstranjujem. Potrebna mi je čista i oprana tegla. Ja koristim teglu od 2,5 litre. U teglu stavljam ceo paradajz. Neću ga seći niti samleti. Ovakav paradajz mogu iskoristiti za salatu i za kuvanje. Teglu nemojte puniti do vrha. Potreban mi je sok od 1 limuna. U teglu stavljam 3 kašike limunovog soka. Limunov sok povećava kiselost i čuva paradajz od kvarenja. Sipam vodu da prekrije paradajz. Prebrisat ću vrh tegle i zatvaram sa čistim i novim poklopcima. Potrebna mi je dublja šerpa. Na dno šerpe stavljam krpu. U šerpu stavljam teglu. U šerpu sipam vodu. Šerpu stavljam na šporet. Od momenta kada voda proključa, pasterizujem 25 minuta. Nakon 25 minuta sklanjam šerpu sa šporeta. Ostavit ću teglu da se potpuno ohladi u vodi. Kada se tegla ohladi, središnji deo poklopca mora utonuti. Teglu čuvajte na mračnom i hladnom mestu do upotrebe. Ako vam se dopada video, ostavite mi srce u komentaru i like. Hvala vam, dragi prijatelji!